To je tradicionalan porodični posao. Ja sam 5. generacija u porodici koja se bavi gajenjem grožđa i proizvodnjom vina. Da, prvi put sam na Jadranskom sajmu ovde u Budvi. Ja sam prvi put ovde, ja sam u okviru grupe vojvođanskih malih privrednika, mi smo svi manje više mali privrednici, koji se zovu Ukusi Vojvodine. Mi predstavljamo ono što je karakteristično za podneblje Vojvodine u domenu hrane. Znači, naši tradicionalni proizvodi od mesa, od mleka, sokovi i vina, naravno. Pa, naravno, ja kao osnivač vinarije, to je vino. Mi smo ovde došli sa belim vinima, zato što smatramo da prvo ide letnja sezona kada se crvena vina nešto slabije piju. Drugo, smatramo da Crna Gora i sama ima dovoljno crvenih kvalitetnih vina, ali mislimo da bi bela vina sasvim dobro upotpunila vinsku ponudu u crnogorskim letovalištima.